И поздрав сме люди, добродошли мои нови видео. Данас, како што можете да видите по наслог видео, играчувам по Brawl Stars са мојом сестром. Ово е други пут, јуче сте видели еден видео, така да. Ето. Сад е во други видео и други видео. Што е ово? Ако купимо ово 70, добиќе му скин. Нечемо да купимо. Идемо да позовемо сада Викторију и да играмо. Да! Да! Окей, люди, значи јас сум се одлучил за Биби, а Викторија е за Леона, така да крећемо у бетл да победимо. Опет играмо нокаут као јуче, али окей, као и учерашњем видеју, така да то је све гуд, лак, одлично. Окей, Викторија е Леон, имамо Енджела, логично, пошто га сада сви користе, о мај гад. Ubiće me Lady Lori, no, ubiće me Angelo, no, ubiće me svi, no, ni. To je to. Na kraju je Victoria ubila Angela, ali me mene roknu Lady and Lori, yeah. Ok, 2-1 su. Ovi moji protiv ovih njihovih. Ovi moji su izgleda meni malo više mutavi, ali ovo je Victoria. Иде, пуца, пуца и побеђује прву рунду. Оке, идемо далје. Би. Оу, Енджело је одмах поставио поизн. Не, ја сам отрован. То је сигурно мртав. Немам геджет, иначе за Биби за хил, што је јако лоше. Да. Тако да, ето. Извините сега што сам мало чутал, але е то кратко. Не, бацил сам улту! Але е то трајало кратко. Мислим, та тишина. Зашто сам се угледал на Пайпер и онда сам убил Пайпер и ја сам овде решил гейм. Наша победа, Биби је кидала и доста демиджа је дилала. Тако да, оке. Оке. Митик! Оке? Митик, люди мои! Ау! На први клик је било митик, ајмо! Идемо за 3, 2, иначе ви пишете долу коментари шта мислите шта ће овде да буде. 3, 2, 1, оп, и... Геджет за Карла. А, брате, а чему ово сад? Идем да видимо тај геджет. E, ja idem vam da uzmem Karla, pošto dugo nisam s njim igrao. Tako da, evo, Karl može, idemo. Ja ne mogu da verujem, ljudi moji, Mythic Star Drop smo dobili. Oh my god, bro. U onom videu smo dobili Legendary i sada smo dobili Mythic, tako da, eto, oće nas, definitivno. Ali, okej. Sad kažem, oće nas, a kad dobijem Rare, ono kao, neće me. Oh my god, imaju Leona, ja to nisam video, to je loše. A brate, ovog Dynamaka nekad pogodit. I Jade Bita imaju, okej. Victoria se vam obori sa Dynamakom, ali... Okej, piu. Ne, ja sam mrtav ovde, znači sigurno sam mrtav. Ne. Thank you. Iha, jeha. Idemo bre. Ne, opet. Ovoj, daj nemoj ti da me zezne. Oh my god. Ne, nemam helta više. Nemam više helta, oh my god. Gotovo. Prva runda je bila njihova. Ali okej. Mislim, ono, šta da kažem, kao. Bukvalno, nemam šta da kažem, osim oke. Tako da, eto, odlično. Bro! Ne, za džabu sam samo bacio ultu, ne. Hello, 8-bit. Goodbye, 8-bit. Ajmo, Frank ide, Victoria, ide Max, idu, svi idu.
Ma guarda, cacchi, Frank, nemo Frank canista. Bravo. Io ce ne sono con i rank Max con Victoria. Ma da... Я już не Макса. Я то не могу доверую, мали окей, ми се мам то. Она га има, я га не, мали окей. И изгубили смо минус 3. Не ćemo dobiti više Star dropova više nećemo da dobijemo. Ajmo sad malo da igramo ranked, zašto ja to igram i sve ranked. I u stvari ne znam zašto biram brawlere kad ćemo da igramo ranked i onda se tamo biraju tag brawleri, ali okej. Ajde više, Viktorija, dok odabere brawlera. Ali svakako će ga tamo da bira zašto je ranked. Pogledajte vi nju. Znači ona neće da ide redi. Išla je redi, idemo bre. Okej, bro, bal. A ne, moj bro, bal. What? Ja sam Viktor, ovo je Victor i Viktorija je Viktorija. Znači. Okej, Jesse, Dynamic i Edgar. Move. Za Brawl Ball mi se to čini kao baš dobar tim, tako da ćemo sada da vidimo. Ali okej. Idemo. I ovaj lik ima skin za Dynamite, ja imam skin za Edgara. A Victoria nema skin za Jesse, zato što šta će skin? Malo bukvalno, šta će skin? Bam, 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 ode kokoš. Nećete mi dat gol, bre, nema gola, ništa od gola nema. Ok. I ja. Dobro. Preživio sam. Ma bravo, Dynamite, kako je li glupo ovo sa Dynamite-om Victor. Oh my god. No, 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 no. Ni, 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 ni. A Dynamite neće tu ništa da uradi, brat. Još mi je pomogao srušio ove daske pored gola. Kako je li budala? Ne, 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 gotovo. Ja ne mogu da verujem, brate. Dynamite bukvalno bio svo vreme protiv nas i njima je helpo. Ja više neću ranke da igram. Gdje što vam? Kad mi se patuju botovi, kakav ranked. Ajmo da odigramo... ne znam što da... Ajmo 5 na 5. I to ćemo da igramo sa, ne znam. Samo malo ljudi da promenim akaunt, tako da javljam vam se kada promenim akaunt. I evo me ljudi, znači promenio sam sada akaunt, tako da ajmo idemo redi. Igraću sa RTM, zašto, ili RTM. Pošto sa njim nemam apsolutno ni jedan trofej i on mi je zadnji brawler kog sam dobio. Dobio sam ga, ja mislim, juče ili prekjuče. Nisam baš siguran, ali okej. Moći ćemo da nastavimo video. Nije to ni bitno kad sam ga dobio, ali bitno da igram sa njim, tako da okej. Startamo game. 5 na 5, znači. I svi mi se Arti za... Erti. Ili Arti, zvaću ga Arti, zašto mi je tako lakše. Zato što ima veliki range ima prevelik, ali spor isto tako kao 8-bit, tako da eto, jeste on jak i sve, ali brate, kad si spor si, mislim, nemoš ti tu sad šta da se ljutiš. Okej, ovo je odbacio 8-bit, mislim, logično. Oh my god. Koga ja ovo pogađam? I ja sam dead. Definitivno, da. I idemo sad imam ultu. Ja ne mogu do ničega stići s ultom, a ne da ubijem nekog sa ovom mojom ultom. Idemo, idemo, pucamo, pucamo. Nema predaje. Dok ne izgubimo. Kad izgubimo, tad ćemo se predati, mislim. Tad moraš. Ako neš, izgubiš dva put, znači. Ok, 8-bit, oh my god. Nemoj mi ovo Jesse da... to je to, pogodio sam Jesse.
Kao da je važno da li sam je pogodio ili ne. Važno je da li sam je ubio, a ne da li sam je pogodio. Oh my god. Kako sad nisam ubio? Ne znam kako se zove ovo. Ma Sandy bre. To je to bre. Kako mu je jaka ulta i koliko damage dila, skida. Kako god vi to hteli nazad. Ali prevelik damage stvarno. Ma bravo za Viktoriju, pogledaj što uradi. Ali okej. Okay. Kako je jak? Oh my god. Ne. A mogu ja da se healam? Pa mogu. Pa normalno da mogu, i Taru mogu da ubijem, ne mogu da je ubijem. Na kraju je ipak preživjela. Ali stvarno je RT prejak brawler, brate. Tako da je to 2 kila, samo 2 kila. Ali gledaj, damage, a koji je damage? To je damage. Odlično. I ostao sam na 0 trofeja sa Artijom. A, brate mili, neću više da igram sa Artijom. Idemo da uzmemo... Ma, Edgar, bit će Edgar da igram još više. Je, stanite samo da vidimo Arti. Da mu kupimo neki gadget, ma neću mu kupiti. Sad za gadget, ali, može kit. Ajmo sa kitom jednu da odigramo. Tako da pobedimo. Mislim, ja se nadam da ćemo da pobedimo, zašto ako ne pobedimo, ništa od toga. Ajde, više, ljudi moji, Viktorija, znači, ne znam da klikne ready. Znači, ja nju tako čekam, do 3 sata ju treba dok ona klikne ready, ali okej. Okay. Okej, sad krećemo u game. A ko je ovaj desno ovde sa škorpijom ovom? Jer to onaj voz, zapravo sam kako se zove onaj... Ma ne znam kako se zove. Ovo ja mislim da je voz. Napunila mi se već ulta. Dilo sam dobar damage. 0 kilo sam uradio. Double takedown. Okej. Okay. Ništa od toga. Ništa od tog. Žao mi je. Oh my gosh, zamalo me Colt pogodi. Džubre, jedno. I ja sam mrtav. Ali što kit mora da ima, brate, ovoliko malo healtha, mislim. Što nema... Ko Frank, ono, 10.000. Ja sam ubio Ems, hehe. Bro, Viktorija, pogodi ga, bra, ali pogodi ga jednom samo. Pa ne da bježi, pa ta brzina ti nije za bežanje, nego za ubijanje. Okej, mi za sad vodimo i to žestoko. I ja, isto 20 helta mi je ostalo, što nije uopšte dobro. Tako da... Kog sam dohvatio? Nikog nisam uhvatio. Sa ultom, ali okej. Okay. Sad ću ja da postanem invisibility. Idemo, invisibility. Dobre, ubio sam dvojicu, idemo! Kako sam ih pokido? Znači... Ubio sam koga? Ems. I ubio sam, sam ubio sam. Edgara. Ems i Broka malo pre. Okej, okay, ništa od toga na kraju. Tako da, mislim, dobro, nije baš ništa, ali izgubili smo. Kako je ovo moguće, ljudi moji? Znači, svo vreme vodimo i na kraju izgubimo, tako da, ne mogu da verujem. Ok, ljudi moji, odigrat ćemo još jednu, pa onda ćemo da završimo s ovim videom. Mislim, možda će da bude kraći nego inače, ali evo zadnji će da bude definitivno sa Coltom. Viktoriji ćemo nekog da pošaljemo da uzme, nek uzme Leona. Ajde, može, uzela je Grifa. Može Grif. Tako da, ljudi moji, ovo će biti zadnji meč. Izvinite zašto će malo kraće da bude ovaj video, ali šta da radim? Mislim, tako treba. Ne može sad baš svaki video da mi traje po 20 minuta, može neki 10, kao prvi video. Prvi video mi traje od 10 minuta, drugi 20, sad ne znam koliko će. Tako da, okej. Okay. Ne znam zašto sam sad opalio, samo tako, u vazduh. Ja pucam vazduh, brate, ja
Ne pucam protivnike. Kog sam ubio? Ubio sam Nitu. I pojeo Pitu. Idemo bre, Rosa sada je tu dead. Idemo i Čoko Bananica je dead. Znači. Ok, sad ću ovdje... Da napravim rusvaj. Ne, eto ja sam napravio rusva, ja pogino. Ok. Ok, ali možda ljudi moji, ako idemo u partiju u 5 minuta, što će sigurno da bude, video će da traje 20 minuta, tako da eto, nisam vam rekao da neće da traje, već je možda, zašto ako igramo ovo preko 5 minuta, što bi trebalo da bude, onda će da traje. Vi, ja sam ubio njega sa mojom multom, a on je ubio mene. Mene sa svojom multom. Pa brate, pa... Ok. Piu. I nikog nisam ubio. Nikog nisam zakačio, kamoli ubio. Piu. Ok. Rip je Nita, definitivno. Pa, za malo da bude rip... Rip... Rip B. Mislim, bila je rip B, a i rip... Ne znam, zbunio sam se. A i rip Nita. Tako da, ok. Ok, ok, i ja usporila nas je sve Rosa. Ja mislim ovo igrač je bacio ultu na... Na Nitinog medu sam bacio ultu, na Nitinog medu. I ja ništa od ovog... Ubio sam bre! I M sam ubio čak. Mislim kao da je to teško da se uradi, ali... Ono mislim, teško je, aj ti reći sada nije teško. Kako mi je Bonis hladno spasio? Kako si se tako spasio, brate mili? To je to naša pobjeda, ljudi moji. I sada ćemo, ja mislim da imamo star... A ne, malo pre smo otvorili star drop. Tako je, ljudi moji, to je to od ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite taj like, pretplatite se na kanal. A mi se... O, ipak imamo i star drop. Tako da, okej. Ma najverovatnije će da bude rare. Da, već vidimo... Na prvi klik se vidi da će to da bude rare. Jel imamo i ovdje, ja mislim, star drop? Jel? Imamo. Idemo dva star dropa za kraj klipa i ovo će da bude isto rare. Okej, ljudi moji. Ali sad stvarno. To bi bilo to od ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, pretplatite se na kanal. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!